Dolazi jesen sa žutim... Gde me vodiš, kolega? U Krčedin, da vidimo šta se krčka kod Šabana Šalića. Pa dobro, gde ste do sad? Ajde, upadajte, čeka vas već sad, dva, ko zna koliko. Ajde, dobro došli. E, bolje te snašli, Šabane. Ma gužva na gazeli i koridoru 10. Ona tvoj prijatelj Mrković nikako da to sredi. Ma da, mogli smo i da preplivamo, brže bismo stigli. Da, ali sad znamo prečicu za drugi put. Još samo da naučimo da plivamo. Kao klinac sam uporedo igrao i fudbal, a i boksovao sam zato što mi je stric bio bokser. I to bio jedan od boljih boksera, čuvene Mačve i Šapca. Pa sam zbog njega morao i da boksim. Ja na omladinskom prvenstvu Srbije u boksu... Mobilni preplatnik u Krčedin. Trebao da boksim ni manje ni više... Pozovite kasnije. ...nego sa Benešom. E onda sam uporedok ovoj svi klinici, znaš, ono igrao, pa čak smo zajedno igrali i u Borcu i Šapca. Prvo sam u stvari počeo u Mačvi, Šabačka. Kao. Uvek sam nosio broj 10, znači bio sam tadašnja, tad su zvali Leva Polutka. Onda sam jedno vreme kupio dva ona Wilkinsona tenisa, reketa. I time sam počeo nešto se bavim s nekim mojim drugarima, ali nešto mi to nešto nije išlo, jer kad sam video da ne mogu da budem Boba Živojinović, odustao sam. Čak sam dobro igrao i kliker, i toga se sećam. To je bilo kao za lovu, odnosno one gvozdene pare, dinari. Tako da, eto, sve mi je nekako išlo od ruke. Bio sam dobar. Eto sad, koliko dobar, to znaju oni koji su gledali. Dok nije uskočio čovek sa estrade, Veroljub Jovanović, koji me odveo kod Buce Jovanovića, Budimira Buce Jovanovića, gde sam snimio prvu ploču. Svi moji poklonici znaju koliko je hitova od tad pa do dana današnjeg. Prezore i novog dana, u lov pođu krano, u šumi na starom mestu čeka... Šta s njom da pecamo, Šabane, giricu? Daj neku veću da imamo nešto konkretno za ručak. Eto, na svećice najbolje pecati je. Tako ćemo loviti pečenu ribu i odmah u usta. To, majstore. Aj, ribolovci, polako se mezi i rakija pije, na palj si iznose... Kolega, šta ti misliš, koji mamac je najbolji za neku dobru ribu, a? Za dobru ribu, mislim da je za dobru ribu najbolji crvić. Ozbiljno, imaš ti crviće, imaš, a? Samo da pogledam. Pecali smo mi ovdje od 5, 6, 7 kila, ali ovo 17 kila i 900 grama i to tu pred kućem. To e bre Šabane, 17 kila i 900, ajde bre, beži pecaroške priče, šta ti je? Šabane, ne žive delfini u Dunavu, bre. Asi našo, bre. Pored štapova imamo ovo izobilje za treće poluvreme, takozvano, posle pecanja. Evo vidite. I najzad krenu smo u akciju, dosta je bilo priče. Sačekao nas i bela lađa i u njoj vezana kanta, verovatno neko primitivno sidro, a? Pa pazi, meni više liči na onaj frižder za pivce. Aj Šabane, zabaci pa da vidimo tog delfina o kojem si pričao. Ali ja najviše volim da pecam. Eto, dobismo i konačan odgovor na naše nagradno pitanje. E pa mi i odosmo, u zdravlje. Ajde, živ nam bio. Upecaj delfina Šabane, Šabane, Šabane.